Racing. Racing. 10 je časova, dragi slušalci, i 6 minuta. Krećemo u serijal emisije Pressing. Biće ih, boga mi, tamo do 28. 29. decembra sigurno od desetak. A mi smo odlučili da krećemo, da krenemo od najlepše sporedne stvari na svetu. Neka to bude simbolika da smo krenuli od nečeg lepog. Nadam se da će ova priča koju ćemo sada čuti na kraju, tamo na proleće, imati happy end. Moji i vaši dragi gosti danas su ljudi kojima nije ni malo lako bilo tokom ove jeseni. Ja to mogu da kažem iz iskustva, jer sam sa njima putovao na svaku utakmicu. Dragan Dimitrijević, predsjednik kluba. Gospodin Dimitrijević, dobro jutro i prijatna prva kafa. Dobro jutro, dobro dan. Jel, prva kafa? Druga. Da, ja ne volim mnogo, jednu popijem i to je sve. I uveče negdje. Popijem jednu, kenguru, jednu i to je sve. Gospodin Bišević pije više kafa, s obzirom da on dnevno ima po 1000 gostiju, tako da sa svakim pomalo srče. Dobro jutro. Druga od jutra. Dobro, druga od jutra. Dobro. Inače, gospodin Bišević je bio na stazi. Jel tako, da ste prošetali jutros? Kako je na Keju, jesu pitali? Da ne dobijem minus, pitaju sve. A duva? Duva. Posebno od ljubavnog do železničkog duva. Od ljubavnog mosta uvek duva. Sve Dimitrijeviću, vi šetati ili ne? Ne šetam. Ja da šetam do Keju. Vi šetate po sobi, jer uz doma. Dobro, hajde neka... Šetam po porukama. Aha, da. Dobro, za nama je jedna dosta komplikovana godina. Ili polusezona u kojoj ste vas dvojica posebno svako na svoj način, a potom svi ostali, vaš tim, da ih ne nabraja, treneri, igrači, ljudi koji su iza scene tamo u kancelarijama, u slučajnicama, pokušali da se bave fudbalom. I ja ću na početku vas upravo to pitati. Koliko ste uspjeli da fudbalom ostvarite ono što možete? Pa ovako, mi smo prihvatili fudbal, iako nam je, meni prevashodno bila struka košarka i bio sam godinama sekretar u košarci, igrao košarku, ali sam prihvatio da svoje znanje iz vođenja jedne fabrike u Pirotu da prenesem i na radnički iz Pirota u tom delu koji znam dobro i koji mogu da radim, normalno je sa saradnicima da odradim i onaj sportski deo i da one planove koje smo rekli na skupštini, a to je prvo bio borba za opstanak i opstanak radničkog, da ne ispadne u zonu. Drugo, to je bilo jedna konsolidacija i finansijska i fudbalska. I onda sam bili zaplanirali da tek u ovoj godini pokušamo da potražimo veći rang takmičenja, to je prva liga. Nadam se da smo neke stvari i završili. Ne nadam se, nego i stvarnost je takva da koja kaže da smo mi ostali prošle godine u proleće, radnički je ostao u Srpsku ligu. Krenuo je dosta ambiciozno, možda smo malo i požurili, doveli veoma stručnog trenera i najavili kandidaturu za prvo mesto, gde u toj trci smo imali još dosta jaka ili poznata protivnika, znaju slušalci i gledalci, Sinđelić i Radnika, i na polu sezoni, po meni, gledano prvo sa te takmičarske strane, mi smo bili u igri za prvo mesto. Gledano sa finansijske strane, uspeli smo da nekih 5 miliona starih dugova skinemo i da u novu sezonu uđemo sa novim budžetom koji su nam odbornici dali, to je 18 miliona, da krenemo u ostvarivanju plana koji je imao svoje realne osnove, ali je u principu, znajući, odnosno ne znajući, mi nismo znali šta je Fudbalski savez i ta organizacija kao jedna celina, da tu ne može baš tako da se ulazi u veći rang. Znaju se mnoge stvari, možda i unapred, ne možda, nego sigurno unapred. Mi smo malo požurili, mislim, i završili polusezonu u maju mesecu na 3. mestu. Što je za mene nije neuspeh, jer sami ste bili učesnik u svemu tome, bilo je mnogo priljevih radnji. Radnik je ušao preko baraže i preko mnogih stvari koje mi nismo mogli da radimo. Tako da smo, eto, upoznali fudbal. Ja upoznao fudbal, nadam se i Adnan,
i sa ove takmičarske strane, a upoznali fudbal i sa ove prljave strane. Očekivali smo da ovaj deo prvenstva i ovaj sad početak 2013. to, te prljavštine i taj takmičarski deo da će doći do izražaja u prvom planu, međutim, dosta stvari su se poremetile i Radnički je, iako je od sedmog kola do posljednjeg kola bio, vodio i bio prvi, završio na drugom mestu. Kako, pričat ćemo kasnije. Finansijski, dosta nas je iscrpila ona borba u proleću, dosta nas je iscrpila ta borba u proleću za prvo mesto, uz to dosta su nas iznadile ponovo neke tužbe iz ranijih perioda koje su pokupile, pa brat bratu oko milion dinara sigurno, tako da smo došli u situaciju da smo se borili kako smo znali i umeli. Dragi slušalci, ja moram da se obratim i vama, dragi gledalci, s obzirom da ovaj razgovor možete pratiti i na portalu, dakle mogu ga pratiti i u Mrštanu, mogu ga pratiti i u Negotinu, mogu ga pratiti i u Beogradu, mogu ga pratiti i u Aleksincu i u nekim kafanama oko Aleksinca i tako dalje i tako dalje. Dakle, svuda gde možda budu ljudi zainteresovani za ovom, imamo veoma često komentare, tako da ćemo otvoreno da govorimo o svema, a ja ću vas kasnije pitati da li je trenutak da Radnički konačno otvoreno progovori. Gospodine Bičeviću, dugo ste u Pirotu, postali ste pravi Piroćanac, tu se oženili, pustili korene, zavolili Radnički, ali znajući vas već dugo vremena, imam utisak, prva tema je ovo fudbal u tom širem smislu. Kako ste taj fudbal kao fudbalsku igru doživjeli tokom ove godine? Dragan je rekao svoje, ja samo kažem da je Dragan čovjek koji je pre svega pragmatičar, on čovjek koji za koga jedan i jedan uvek dva, koji sve ono što procenjuje pokušava da realizuje gledajući ljude u oči i očigledno da u svemu ovome što se događa u fudbalu to je veoma teško. Vi ste Dragana Dimitrijevića pratili na isti način i pokušavali da gledate istini u oči, ali znam kako nam je u očima bilo dok smo to radili. Pa dobro, vi ste i u uvodu ovaj emisije rekli da ste bili sa nama na svim utakmicama i na strani, normalno ovde u Pirotu, i pa i predsjednik i ja otprilike da kažem, ja ne volim da dajem neke izjave unapred i obično sačekam malo da vidimo kako će stvari. Međutim, što se tiče nas ovde Radničkog, to ja mislim da na neki način mi smo pokazali određeno strpljenje i da kažem na neki način, ajde da poštujemo neki red. Te godine kad smo došli u Radnički, to je već dve godine, Radnički je bio u jednoj veoma teškoj i sportskoj i finansijskoj situaciji, bili smo pretposlednji na tabeli i tako. I onda tu, hajde da kažem, sezonu uspeli smo da napravimo neku privremenu konsolidaciju, da ostanemo u ligi, što je rekao i predsednik, da bi sledeće godine, mi smo mislili to sad može tako, sad sledeće godine, a je za sledeću, znači novi neki početak, novo prvenstvo, ono prethodno smo ostali u ligi i sad idemo, po meni isto mislim da smo možda malo ubrzano i šta znam, ishitreno odmah u startu neke svoje želje iskazali, ali evo na kraju kad smo sve sumirali nismo uspeli. Ja i dalje tvrdim, posebno za prošlu godinu i za ovu godinu mogu da kažem i za toga stojim, da Radnički kao Radnički, kao klub generalno gledano, znači organizaciono i sa organizacijom i sportskog smisla i smisla podrške logistike, opštine i šta znam, ispunjava sve uslove da može bude prvi. Međutim, prošle godine je poznata priča, ja se ne bih više vraćao na to, a što je malo nas sve iznenadilo, slične stvari, ne slične, potpuno preslikane stvari se dešavaju i ove godine.
mi smo očekivali da će te neke, da kažem, kuhinje proraditi u drugom delu, kad obično to ide, kad u polusezoni zauzimaju se neke startne pozicije, neki ističu kandidaturu za prvo mesto, neki ističu kandidaturu za borbu za opstanak, to jest ne kandidaturu, nego to je neminovnost za neke klubove koji su dole, i tad počinju, da kažem, na neki način ona je foto finish neki. Međutim, sad je ovo počelo mnogo rano, mi smo ove godine malo preznije nastupili i sad, tako ja kažem, mi nismo nešto preterano se hvalili i pričali kako mi moramo i mi ništa ne moramo, znači da budemo prvi, ali jesmo rekli da Radnički kao brend, kao ime, mora uvek da zadrži na neki način tu ambiciju da uvek bude u vrhu, ako ne prvi, tu negde. Međutim, s obzirom da smo svedok svih vaših muka i svih naših muka, ja ću to ostaviti za kasnije, ali ću u ovaj razgovor unuti još jednu dimenziju koja je jako bitna. Koja je bitna iz razloga jer u rukovodstvu Radničkog sede ozbiljni ljudi. Vi imate ozbiljan sastav upravnog odbora koji savjesno radi, zapisnici postoje, ko želi da ih pogleda može, ukoliko to nije poslovna tajna. Vi ste trošili sredstva poreskih obveznika, potrošili dosta para i ponašali se maksimalno odgovorno. Kroz postojanje Radničkog ljudi vas gledaju na više načina. Ubacuje se ona politička dimenzija, neki iz opozicije su jedva čekali, čak i bivši vaši neki fudbalski treneri su prešli u opoziciju kako bi otuda da mogli iz bunkera da pucaju i tako dalje, a znaju i sami su učestvovali ili sami bili oštećeni veoma često različitim odlukama. Sa druge strane, lokalna samouprava je donela odluku, Dragan je malo pre lepo rekao, da su to odluku doneli odbornici, da vi trošite pare poreskih obveznika. Vi ste to trošili na savestan način i koliko sam od Dimitrijevića često dobio informaciju, vaše poslovanje je kontrolisano. Nijedan klub, sportski kolektiv u gradu, nije tako kontrolisan koliko fudbalski klub Radnički. Ja želim da u ovaj razgovor dodam, neću da kažem ozbiljnim, sve ovo ozbiljno, ali dodam i tu dimenziju. Vaša odgovornost je u svemu bila velika, ljudi su očekivali prvo mesto, vama to nije dozvoljeno, a za to vreme vi ste i zaista potrošili dosta para jer ste napravili sve uslove. Imate odličnu upravu, imate tehničke uslove, imate dobar rad, imate dobre mlađe generacije, eto, sve ono, imali ste punu podršku. E sad, tu i tamo je bilo ljudi koji su to na drugi način gledali jer su želi da profitiraju. Ili nisu u klubu pa su protiv kluba, ili su neke druge političke opcije pa su onda pucali iz nekog bunkera. Dajte mi tu dimenziju. Kako ste to doživljavali svakodnevno? Evo, vi kažete na Facebooku već ima neki koji kažu mi hoćemo to i to i tako dalje. Facebook trpi sve. Pa evo ovako, ja sam malo pre rekao da smo i novac dobijali prevashodno od budžeta. I nešto malo smo dobili u ovoj godini za prelazak Đurđića u Nemačku iz jednog kluba u drugi. Na trošenje novca prevashodno je uticalo i ti troškovi su se prevashodno odnosili na seniorski tim i na celu strukturu selekcija koje imamo u delu mlađih kategorija. Mi kada smo došli na čelu i kada smo preuzeli Radnički kao upravni odbor, mi smo nasledili, ja to ponovo ponavljam, ne za više puta, nasledili troškove koji su napravljeni u ranijim periodima i koji su faktički opteretili budžet koji smo mi dobili. Mi to nismo kukali, kažemo, jer ako smo dobili 15 miliona prošle godine, 5 miliona i 300 smo dali za stare dugove. Šta je nama ostalo? 10 miliona. Ja, u sve to, ako dodamo da smo procenili da omladinci 9-4, 9-5 imaju izvrednu šansu da uđu u kvalitetnu ligu Srbije, a da budžetom nismo planirali, našim finansijskim planom nismo planirali, jer znajući da nikad se ne zna da ćeš biti prvi ili ne, jako imaš kvalitet, nama je ulazak mladih omladinaca 9-5, 9-6 sada,
napravio jedan novi rez i novi trošak. Pritisak na... Na pritisak, na, para, na, na novac koji smo već imali. Usto napravljena je kvalitetna liga kadeta. Kvalitetna liga kadeta koja, koja se pruža od Đerdapa do, do, do Vranja. To je velika, veliki jedan sistem takmičenja u kome isto treba dosta novca. Ja mogu samo da, kao, kao ilustraciju da vam kažem, mi jedne subote imamo po 4 autobusa. Desi se da domladinci idu u Beograd, a, mi igramo u Jagodinu, kadeti igraju u Zaječar, a pioniri i petlići idu u Vranje. 4 autobusa krenu subotom na različite strane. Na različite strane. Vi, svi znaju da je 1 km 1 euro. Pa sad uspite. Puta kilometra. Puta kilometra. U sve to, ja sudije. Kažem... Sudije. Da, plus. Da, sudije, tehnička dalje mi smo lica. Uveli, uveli smo i praksu, do sada nije bila, da sve kategorije kada idu, bar jedan sendvič mora obezbedimo. O mladincima koji idu duže, na duža putovanja, obavezno obezbedimo po jedan ručak. Posle utakmice. Sve to nije bilo uplanirano, ali smo mi iz tog novca koji postoji, koji smo dobili, koji normalno trošimo. Ponašamo se domaćinski i ja kažem, nama knjigovodstvo je uredno, vodi ga dobar stručnjak za, za, za knjigovodstvo. Mi sad imamo finansijsku gleda knjige. Tu će vas posle pitati o financijama da pričamo, želim da Adnan samo kaže ovo. Dakle, na jednoj strani su bili stvoreni svi uslovi. Na drugoj strani su bili oni koji su vas čekali ili da pogrešite ili armija, oni koji želela da, da osvojite prvo mesto. A na trećoj strani su bili oni koji su vodili politiku. Odgovornost je zbog svega toga bila mnogo veća. Tu dimenziju sam želeo da, da apostrofiram. Jeste, to ja bih samo sad u kontekstu ove priče što je predsjednik govorio, rekao da na sve to što je on pričao u vezi financija, mi smo par godina unazad imali veoma značajnu pomoć od Tigra AD koji je plaćao sav prevoz putem kompenzacije preko guma i prevoznicima. Unazad dve godine, godinu i po dana, mi nemamo ni to. Znači, bukvalno na taj budžet se svelo i kompletan taj prevoz, svi ovi autobus sad kojim pričamo, jedan deo, dobar deo je tog prevoza bio zatvaran sponzorstvom Tigra, međutim, znajući u kakvoj situaciji ovaj, mi ovaj godinu i po dana ne možemo računati na to, mi smo zahvalni za sve ove godine unapred, tamo posla mi čak na dresovima i dalje nosimo ovaj, reklame nekih firme koji su nas sponzorisale, mi prošle godine nismo imali ni od Dunava ništa, ovaj, sad je Dunav ponovo se uključio i pomogao nam, ovaj, predsjednik je bio tamo kod direktorke, ali dok od nije došlo i do smene, ovaj, rukovodeći kad ne smene, nego otišao penziju, tako je, tako je. Hoću da kažem da nekako se pogodilo sve to, da, da je bukvalno radnički ostao sam što se tiče ovaj, tog dela, ovaj, bez nekih pomoći sa strane. I to je u tom smislu. Tu dolazi i troškovi sudijske organi, sudija, službenih lica. To će Dragan da i... kaže. Mene interesuje ovo, kako ste vi, koliko je to bio teret vama, taj pritisak? Na jednoj strani ima oni koji kažu, gledaj, potroše grdne pare, ništa nisu uradili. Pa da, da vam kažem jednu stvar. Mi u svakom slučaju, ja sam, poslednja rečenica u ovom prvom mom izlaganju je bila, da radnički, kao brand, kao ime, kao sinonim za ovaj grad, ne sme nikad sebi da dozvoli da bude za potkusurivanje u smislu da bude ekipa koja će se grčevito boriti u ovoj trećoj ligi za opstanak. Znači, nama samo ime to nalaže da mi u svakom momentu moramo da imamo dobru, respektivnu ekipu koja će se na neki način pitati nešto. Mi ovaj, ovde prošle godine sad to se postavlja ono pitanje šta je starije, kokoška ili jaje. Mi da bi imali ambicije za ulazak u viši rang, mi moramo da napravimo ekipu koja po nama može da se bori za vrh. Mi smo prošle godine imali ekipu, kad kažem ekipu, tu mislim na trenere, na taj stručni štab, tu mislim na pripreme, tu mislim na igrački kadar i šta da. Ovaj, i evo iz poznatih razloga nismo. Ove godine mi smo to dosta revidirali, ovaj, na neki način, tako da ovaj, ali ponovo smo se trudili da imamo ekipu i mislim da smo imali na kraju krajeva, možda nekom to ne ide u prilog, neko želi da to omalovaži, ipak mi smo drugi, bez obzira što smatra da je to naš neuspeh, zato što smo mi realno imali najjaču ekipu, ali mi smo sa sportske strane gledano ostvarili neki cilj, jer pred početak smo rekli da budemo prvi ili drugi sa ne više od 3 boda za ostatak.
desilo se ovaj da je eto ovo ovaj drugo neki način ova ta opcija na kraju izišla, ali opet kažem da sami taj pritisak, jer znate kako mi igramo, na strani idemo, svi znamo da smo polovinom ovog prvenstva napravili 6 bodova u odnosu na drugog, a u odnosu na ovog što se ispostavilo najvećeg konkurenta iz Mrštana, imali smo 12 bodova prednosti u 10. kolu, u 8. kolu, 7. ili 8. kolu. Međutim, od tad počinju neke druge radnje, mi bivamo sasečeni na strani, a oni dobijaju sve utakmice na strani, kući da je Radnički od 2 godine nije izgubio ni jedan jedini bod u Pirotu. Što znači, ali na strani, možda to nekom smeta, mi na strani, nama nije dozvoljeno da igramo. Bukvalno smo bili sputavani, vi to znate dobro. I šta se onda dešava? Nakon 3 kola, 4, to su sve mladi momci, oni imaju svoju psihu, ljudi odreaguju isto na neku nepravdu. Nakon 4 kola, gde bukvalno mi nemamo mogućnosti da pokažemo ništa od igre, jer nam se to ne dozvoljava, da bi se naštimalo nešto tamo kako to treba da bude, onda te peti put pusti. Pusti. Kad kažem pusti, onda dozvoliti da igraš sa nekim suđenjem 50, što u fudbalu kažu 50-50. Iako mi i dalje tvrdim, nikad nismo imali 50-50. I mi smo zadovoljni kad je 40-60 za protivnik. I tad odradi ta psiha, to su zadnje dve utakmice, tako je bilo, to je bila posebna utakmica ta u Leskovcu, gde smo mi isto, sudije su to 5 puta, jedan na jedan imamo kad sudija ne dozvoljava da naš igrač ide prema golu i da go. Hoće kažem, to sve utiče na jednu negativnu atmosferu. Kako izdržavate taj pritisak u gradu? Pa izdržavamo tako što mnogim se ljudima čini da je to eto tako, lako, da to kako radi. Da se vi uvek žalite. Da se mi uvek žalimo. Verujte, ja evo sad kažem, svak ko sumnja o trošku Radničkog, mi ćemo da stavimo u autobus te ljude i mogu da odu. Evo na kraju krajeva, pa tu su ti Pirgosi, momci koji na neki način isto su sve gledali. Ima njih desetak koji su bili na svim utakmicama. Evo, poznato je da su navijači na neki način, to je ta mladost, to je ta na neki način što njih, iz njih izbija, da oni stalno žele napred, bolje ovo ono. Evo, oni mogu da kažu, bili su, znači da neka kažu šta se dešavalo, ali ja znam da od kukanja nema vajde. E sad, šta bi mi trebali? Ja znam šta bi mi trebali. Mi bi trebali, kao one godine, kad smo mi bili već u Radničkom... O tome ćemo pričamo u narednih pola sata. Gospodine Dimitrijeviću, daj vam sasvim malo vremena. Imate 3 minuta da napravite jedan presek finansijskog stanja u Radničkom. Ja znam da ste vi čovjek koji štedi, koji 2 puta meri, jednom seče. Dakle, još 10-15 dana do kraja godine, kako ćete izaći? Pa izaći ćemo sa minusom. Osjećamo u jednoj obavezi. Planirani minus? Nisam ga planirao. Dosta, ja kažem, na troškove. Dajte najviše. neke... Samo kratko ću da kažem šta je... Znači, ulazak omladinaca je jedan trošak. Sa finansijske strane trošak. Mi govorimo o finansijskoj strani. Samo finansijskoj strani. Tako je. Inače, mi smo želeli da uđu i sad ćemo se i poslijemo o tome da govorimo. Dobro. Znači, sa finansijske strane to je bio trošak. Dalje, Adan je rekao sa otkazivanjem prevoza, odnosno nemogućnosti više AD Tigar da finansira prevoz, kompletan trošak je pao na fudbalski klub Radnički. Neočekivane tužbe raznoraznih fudbalera iz nekih godina. Dajte mi levu i desnu stranu, vi ste ekonomista. Koliko je potrošeno, koliko ostajete dužni, šta je iznad da došlo što niste planirali? Potrošili smo 18 miliona, znači troškove koje u ovom trenutku imamo su oko 18 miliona. Dobro. Mi smo toliko dobili od opštine. Negde ukupni prihod će biti oko 22 miliona do 23. Znači, tu ima neka, vidi se, 5 miliona razlika. Tih 5 miliona je faktički, ovo su troškovi, a ovo je plaćanje. Dobro. I tih 5 miliona su otišla u plaćanje raznoraznih troškova, raznoraznih stvari koje su nailazile. Tako da, kada smo i to potrošili, tih 5 miliona, u ovom trenutku Radnički Pirot duguje negde oko 2 miliona i tako će završiti godinu. Imaće završen račun pozitivan, sigurno, ali će ostati obaveza prema dobavljačima,
osjećaj obaveza jedne hinarine prema igračima, možda hinarine i 15 dana, nije bitno. I to je to. Kad sve skupimo, to je negdje oko 2 miliona. S tim što ćemo zateći sad, najvjerojatnije za neki dan, jednu blokadu od nekih 200 nešto hiljada od jednog dobavljača našeg, neću govoriti o imenima. Tako da, kad dođe novi budžet, ja prvo moram da izmirim sve te obaveze prema svim tim licima, prema svim tim dobavljačima, a posle toga da napravim. Dobro, ovo prema futbolerima, je to zabrinjava? Prema futbolerima nije data zadnja hrenarina. Zadnja hrenarina nije data futbolerima. Ja imamo pritisak u ovim nedeljama, međutim ja ne mogu da kažem da će oni primiti u ovom mjesecu. Da će hrenarina najvjerojatnije biti spačena. Čekate novi budžet. Da. Jer ne mogu da ulazim u pozajmice koje u ovom trenutku teško može neko da da od bilo kog privrednika, svi imaju svoje poteškoće, tako da sam pribegao na to da ta hrenarina ili hrenarina po koliko je, bit će isplaćena, ona sigurno neće biti zakinuta nikome, ali u januaru će biti isplaćena. Dobro. Dakle, 2 miliona ulazite, a nasledili ste kada ste počeli? 5 miliona i 200 smo dali prve godine. Pravimo jedan time out, ovo je emisija Pressing, čućemo jednu pesmu, male oglase, a potom ćemo nastaviti, dragi slušalci, 320421, 320422, Ajde Pirgosi, navijači Radničkog, vi koji hvalite, vi koji kritikujete, vi kojima sve smeta i vi koji sve podržavate, javite se, plusradio010@gmail.com, možemo vas i uključiti u program, da javno kažete što mislite. Ova dva čovjeka ovde sve ovo rade amaterski, iz ljubavi, bez ikakve naknade, ali sa željom da Radničkom, Pirotu i Piroćancima bude bolje. Pressing. Pressing. 19 minuta, dragi slušalci, do 11 časova. Zvali su slušalci i tražili da objavimo brojeve telefona 320421 i 320422. Ja utišavam ove slušalice, pustit ću ih kasnije kada bude Aca Kuzmanović, trener Radničkog, na liniji. Dakle, eto, možete zvati na takav način, možete zvati, odnosno i pisati na plusradio010@gmail.com. Nekoliko slušalaca se javio, reklo da je zabrinuto za proleće Radničkog, s obzirom da im je sve jasno. Ja ću vas pitati sad, gospodo, šta je vama jasno? Ovako, ja vas potpuno razumem i mi se tu razlikujemo, vas dvojica ste oprezni jer odgovarate za Radnički. Ja pokušavam da budem agresivan u onom smislu da se borim za istinu i zbog toga vi znate šta sam kao reporter doživljavao, ali to manje bitno. Međutim, reper je, to vi dobro znate, kada stigne telegram i kada se kaže da nema snimanja i da nema direktnog prenosa. To znači da je onda sudija dobio zadatak. E sad, vi ste između dve vatre. Sećam se da ste imali razgovor sa Karadžićem, jedna pirotska delegacija, da ste otišli tamo da tražite da sa Fudbalskim savezom napravite posao, se postave reflektori i da javnost fudbalska zna da Radnički ima ambicije da se širi. Potom se dogodilo šta se dogodilo, da je gospodin gradonačelnik jedne male nerazvijene opštine odrešio kesu i ušao u prvu ligu, ne štedeći ni pravdu, ni istinu, ni pare, ni ne znam koga sve, i to je javna tajna fudbalska. To isto sada radi čovjek iz Mrštana. Jedan poznati srpski državnik je postao počasni građanin njegovog glavnog grada. Tako da ima oni koji mešaju sad i politiku u sve to, a ja lično mislim da taj poznati srpski državnik, kada to bude čuo, da će se oglasiti, jer imam utisak da se u nekim drugim stvarima oglašavao. I vi ste sad u raskoraku. Da li naljutiti Svevišnje? Jedan se zove, ja ću to reći, vi ne morate, Bogoljub Stepanović, drugi se zove Lapadatović. Treći i Senke radi, bio je pre neki dan na Total Sokeru, ja sam upostavio jedno pitanje, zove se Goran Milanović i slučajno je nekada bio lični prijatelj Dragana Dimitrijevića, ovde prisutnog. Dakle,
Sada je, približavamo se kraju ovog meseca, prestaju vam prestrojavanje, pre neki dan ste išli kod Ace Kuzmanovića, čeka vas novi budžet, znate šta priča Fudbalska Srbija i ja vas sad direktno pitanje vam postavljam. Znam da ste u teškoj nedoumici, na koju stranu krenuti? Ja ovako, upravo ste, mi pripremamo. Ovo je fudbalska istina i samo da vam kažem, ja ću uraditi ono što želim da uradim kao Piroćanac, to je pokušat ću da napravim otvoreno javno pismo, da li će to biti Blic, Žurnal, SOS ili ne znam koji, napraviti svoj lični stav o tome da li je moguće da u fudbalskoj Srbiji nije moguće da se osvoji fudbalski prvo mesto. Ovako, mi smo u dilemi jedno i drugo i sad u ovom trenutku. Mi pripremamo, ja pripremam taj zadnji upravni odbor, mislim da je 25. po redu u ovoj godini, na kome treba razmotriti dve stvari. To je da li nastaviti čvrstu borbu za prvo mesto, bez obzira na sve ovo što znamo, što nam ukazuju i što nam, da kažemo, dojavljuju. To je prva stvar. I druga stvar je za mene dosta bitna, to su omladinci i kvalitetna Liga Srbije. Pokušati na svaki način i zadržati mesto u kvalitetnoj Ligi Srbije, videli smo da je to jedna veoma kvalitetna liga u kojoj su naši omladinci su se ipak snašli igrajući prvi put jednu takvu ligu sa jakim protivnicima. To je generacija 95-96. Znači, upravni odbor će biti u jednoj dilemi. Kako nastaviti borbu za prvo mesto kad znamo da je taj čovjek iz Mrštana već pripremio i priprema i imamo pozive predsjednika drugih klubova koji nam kažu da odustanemo te borbe jer nećemo moći da izdržimo ni finansijski, da nemamo crnih para, da ne možemo završiti neke poslove koje se završavaju sa tim crnim parama ili da nastavimo tu borbu zajedno sa sportskim direktorom i celim upravnim odborom, odnosno sa trenerom i ekipom. Koliko su igrači sad spremni koji da tu borbu iznesu, jer će dosta njih otići na transfer. Dugujemo tu jednu klinarinu, IPO da kažem, koja sad u ovom trenutku deluje malo kod kao i kod svakog čoveka poražavajući da nova godina, ja ne mogu ništa da napravim u ovom trenutku, tako da će upravni odbor zajedno sa nama doneti, znači, cilj. Napad na prvo mesto, nastavak borbe i po meni i drugo, to je da na svaki način omladinci 95-96 omoguće da sljedeće sezone igra se opet kvalitetna Liga Srbije 96-97, gdje se nalaze isto dobri klinci. Ja sam malo pre nisam rekao, u kadetskoj ligi Risa naši mladinci su drugi, odmah iz Radničkog iz Niša, sa 4 boda izostanka, koji nije nadoknadiv, pogotovo što Radnički Niš dolazi ovdje. Tu imamo 2-3 igrača stvarno dobri, to je Spasić, Vasić i kako ga zovu, Pele. Da. Pele, mnogo dobrih igrača koji mogu sa ovom generacijom 96 koja bi sad ostala, jer 95 mora da pređe ili u prvi tim nekoliko igrača, nešto će otići na fakultet, nešto će otići u okolne klubove, ali da iz te generacije izvučemo i napravimo jedan novi Radnički ako ne uspemo da uđemo u... Gospodine Biševiću, mi prvi put, ja sam ovo govorio, od vas prvi put očekujem, vi ste bili oprezni jedan i drugi, mi prvi put razgovaramo otvoreno. Radnički u velikoj dilemi. Ima ozbiljnu upravu, nadam se da će obezbediti budžet, ima odličnog trenera, može da napravi dobar tim, ima dobre mlađe kategorije, jedino u celoj priči je to da se može desiti da vam se ne dozvoli da budete kroz igru prvi. Šta odlučiti? Da vam kažem, to je stvarno, odlično ste pitanje i postavili i to već unazad mjesec, dva dana je neko pitanje koje provejava tu i kod nas i kod igrača i stručnog štaba i uprave. Ali ja sam na neki način u prethodnom ovom što sam rekao, rekao moj stav. Radnički uvek mora da bude, da ima dobru ekipu i uvek mora da bude u tom smislu koja će da se pita ovde. Znači, mi... Stavite slušalice samo, da.
Ano, čujete obojicu? Dobro. Ja čujem i muziku pozadu. Odlično. Dobro, sad je sve u redu. Reći vam zbog čega. Ovaj, ništa, kažem, ja mislim da je tu sad najveća, najveće umeće će da, da bude da se povuče od, otprilike jedna linija koja će zadovoljiti obe strane. Znači, mi budžet koji imamo, imamo, znači to je to, je to i mi praktično ne možemo, ne možemo ovaj, ništa preko tog da, da se, znači moramo da se pružamo koliko možemo da se pokrijemo, što bi rekli naši ljudi. Predsjednik je već dotakao malo to. Mi ćemo veoma brzo, naravno 2-3 dana izići, to je trener sa jednom transfer listom na kojoj će biti sigurno desetak imena. Ovaj, je, poznato je da je bilo neki igrača koji nisu zadovoljili naše, da kažem, neke očekivanja. I sad je tu pitanje. Treba dovesti umjesto ovih manje sigurno, znači skratiti spisak igrača sa strane se mora i bit će to urađeno. Međutim, mi moramo dovesti 3 do 4 igrača koji će na neki samo način... da vas prekinem. Da li sve ovo što pričate, pitanje je za obojicu. Slušaj treći čovjek, neću vam kazati ko sluša, jer će mogu uključiti za koje minute. Da li sve ovo što pričate znači ne, ne predajemo se, tako hoćemo igrati, hoćemo da igramo fudbal, borit ćemo se, tako hoćemo da budemo prvi, ne predajemo se. Jeste. Ja samo da kažem, mi, ono što je sad u ovom momentu izvjesno, to je predsjednik i ja smo, ja sam obavio 2 razgovora, predsjednik i ja smo posle toga bili zajedno sa trenerom, obavljen jedan ozbiljan razgovor upravo na ovu temu. Prvo, rešena je jedna dilema koja po nama i nije bila dilema, nego je možda za javnost, znači trener će ostati, produžit ćemo saradnju, nema razloga da ne produžimo. Ja mislim sa pirotske strane da nije ni postojala dilema da li da ostane. Ne, nije ni sa Acine, ni sa naše. Ja sam to upravo i rekao. Znači, dilema nije postojala, ali opet ozbiljni ljudi treba da sednu, da, da kažem ipak da se dogovore. Mi smo se dogovorili o produžetku saradnje, samim tim što je jedan od uslova za produžetak saradnje bilo, ovo što sam rekao na početku, da mi budemo prvi ili drugi sa 2-3 boda. Aca je to ispunio i na neki način i to je to. A sve ovo sad što smo pričali, pričali smo i sa Acom i kažem da nađemo određeni optimalni balans, praktično da napravimo ponovo dobru ekipu, po mogućnosti bolju od ove koja je bila do sada, a da se potroši manje para i da tu bude manje igrača sa strane i na neki način da oslobodimo neki stan i tako dalje. I opet da kažem, bez obzira da li će nama neko dozvoliti ili neće, mi moramo da se borimo za prvo mjesto. E, ja sam to želeo da kažem, a ovo je slušao, neću ga kažem prisluškivo, zato sam vam dao slušalice, gospodin Aca Kuzmanović, trener Radničkog, kome ja želim dobar dan. Dobar dan, pozdrav svim vašim slušalcima i naravno ovaj, mom predsjedniku i direktoru kluba. Gospodine Kuzmanoviću, ja dugo pratim vaš rad, upoznao sam vas ovako lično i kao čoveka, savjesnog, poštenog, porodičnog, prošli ste dosta toga, preko sebe mnogo toga prebacili. Neću biti direktan u pitanju da li ste ovakvu muku, nepravdu, sekiraciju i ostalo do sada doživljavali, ali Radnički je zajedno sa vama imao veliku muku tokom ove sezone. Ovi su ljudi ovde, mi već pola sata i više razgovaramo i stigli smo do ovog suštinskog pitanja. Da li se predati ili ne? Pa ja bih se ovaj apsolutno složio sa direktorom i sa predsjednikom da sadašnjem ovaj razgovoru. Prosto jednostavno mislim da grad Pirot zaslužuje da kad dođe ovaj u nedjelju ovi ljudi koji dođu da gledaju utakmicu da vide Radnički koji ovaj je jak i Radnički koji ovaj može da pobeđuje svoje protivnike. Ja bih dodao da smo mi to u ovoj polusezoni apsolutno u svakom ovaj segmentu uradili i da je prvenstvo bilo regularnije, mi bi sigurno ovaj bili na čelu kolone najmanje sa 5-6 bodova prednosti. Nažalost, ovaj svi smo bili svedoci ovaj koliko je ova polusezona bila neregularna, mogu ovaj potpuno ovaj da dam sebi slobodu da kažem da je možda i najneregularnije ovaj polusezona, odnosno jesen ovaj od postanka ove lige. Vi ste prošle godine, kakve koincidencije, vi ste prošle godine bili trener Sinđelića, bili ste trener na onoj utakmici koju Radnički izgubio zato što je to neko tako hteo. Pretpostavljam da ste ponešto od tih zvukova i tada slušali kada su u pitanju te fudbalske nepravde.
ali sada ste to osetili na svojoj koži na onaj najbolniji način. Dakle, sada su vašu ekipu napadali ti isti koji su zajedno sa nekim vašim ljudima i drugim ljudima iz drugih klubova radili protiv Radničkog. Jesmo se razumeli? Apsolutno, ja bih rekao da svima je poznato i prošle godine koje je uvišao. Koji je napad bio na Radničku, da. Pa da, ja mislim Sinđelić prošle godine je skoro celo prvenstvo bio na čelu. Na kraju, kažem, opet kako vi to lepo kažete, tako je trebalo da bude, ušao je neki treći klub u viši rang, umjesto ja sam i tada rekao da Radnički zaslužuje po svim parametrima da on bude taj. Ja sigurno kao trener bilo kog kluba želim svom klubu najbolje i trudim se. U tom trenutku sam bio u Sinđeliću, sada sam u Pirotu i svim srcem želim da Pirot uđe u viši rang. Dakle, vi ste spremni zajedno sa vašim saborcima, da tako kažem, i svima nama koji volimo i navijamo za Radnički, da nastavimo dalje. Mi ćemo se vidjeti, vi ćete dolaziti, Dragan i Adnan su bili kod vas i neke prve razgovore ste imali. Ja vas neću pitati o imenima, ali o nekim principima da. Dakle, vi ćete nešto menjati, nešto pustiti, neke dovesti. Kakva su, vi ste veoma sistematičan čovjek i pretpostavljam da već mnogo toga na vašem kompjuteru, laptopu imate od onoga što planirate. Interesuje me da zavirimo malo u sve to, ne po imenima, već po konceptu šta valja činiti. Do početka priprema koje će početi kada? Pa početak priprema će biti krajem januara mjeseca. Još uvijek nismo definitivno odlučili za datum da li će to biti 20. ili 26. Tako da, kažem, u narednih nekoliko dana ja ću imati još jedan sastanak sa predsjednikom i sa direktorom, pa ćemo se dogovoriti. Dobro, to je o tome. Ostalo? Od dovođenja igrača sigurno da ćemo se truditi da pre svega kad govorimo o nekom konceptu da to budu igrači koji neće biti opterećeni da li igraju na domaćem ili na stranom terenu, koji neće biti opterećeni raznim nepravdama koje očekujemo, da prosto pokušamo da pobedimo i sami sebe ako treba. Tako reći. Biće sigurno jako teško, ali moramo da idemo u tom pravcu. Po nekim mestima, jeste već pravili računice šta vam treba? Pa mislim da u svakoj liniji, u svakoj liniji tima dovesti po još jednog igrača da pojača malo konkurenciju i da doda malo kvaliteta, a kažem prevashodno i da u tom nekom vojnom, moralnom segmentu donese dobitak. Da biste neke doveli, morat ćete da napravite mesto. U tom smislu jeste pravili računicu koliko ćete fudbalera osloboditi daljih obaveza? Pa mislim da u nekim inicijalnim razgovorima koji smo vodili, da otprilike neka cifra je oko 10. 10 igrača ćete pustiti. Da, da. Meni su Dragan i Adnan rekli što je dobro, ali ja to neću da komentarišem, nemam ni pravo, to je vaša stvar. Da ćete pokušati da ne dirate podmladak u onom smislu da pokušate da rešite problem bonus igrača na neki drugi način kako bi ovaj tim nastavio ovog proleća da bude još silniji i još jači, jer ima vrednosti da bude u gornjem delu tabele. Slažete s tim? Pa apsolutno, to je jedna stvar, jedna dilema i jedan problem koji se pred nas ispostavio. Je to da ja inače bi trudio se da što više igrača iz omladinske škole, odnosno iz omladinaca, koja je jedna vrlo talentovana generacija, da ih priključimo prvom timu. Međutim, ovdje imamo taj problem da pokušamo da zadržimo tu ekipu što kompaktniju i zbog toga ćemo i morati da dovedemo možda i nekog više igrača nego što smo planirali. Pre svega bonus, takozvanog bonus igrača, je li tako? A sigurno da ćemo, da, sigurno mi uz Mladena Petrovića, koji je apsolutno opravdao naše poverenje, gledamo da dovedemo najmanje još jednog bonus igrača.
dobra da ova ekipa ostane, pa da kasnije tamo Bože zdravlje kad se završi prvenstvo omladinske lige imate, da tako kažem, dosta igrača koji mogu da budu prevedeni u prvi tim jer više neće imati pravo nastupa za podmladak. Gospodine Kuzmanoviću, hvala vam za ovaj prvi razgovor. Ovo su prvi odjeci, ja ću nastaviti razgovor sa predsjednikom i sportskim direktorom, a sa vama ćemo se uskoro vidjeti, pa krenuti. Svi mi koji volimo fudbal jedva čekamo prelazni rok, prve trening utakmice, pa ćemo vidjeti kako će biti. A da li ćemo objavljivati rat nekome kada je fudbalska istina u pitanju, to ćemo tek vidjeti. Nisam ništa o tome pitao, jer vas ipak interesuje samo lopta i zeleni teren. Hvala vam lepo i ako se ne budemo čuli, ali čućemo se sigurno, zvaću vas pred Novu godinu da čestitamo jedan drugome Novu godinu i našim slušalcima, pa ćemo se čuti ponovo. Hvala lepo. Hvala, pozdrav svima. Eto, gospodo, čuli ste, sad možete se oslobodite ovih slušalica koje su vam malo smetale. Dakle, da prokomentarišemo, u stvari vi ste sa Acom već razgovarali, tako da je on potvrdio ono što ste vi rekli, ali samo da dodamo još neki detalj. Što se tiče tih nekih finesa, otići će desetak njih, da li ćete pokušati da eventualno neki igrače sa nekom ekipom, sa nekim klubom napravite, kao što je ovo Zvezda pravi s Borčom, Partizan s Teleoptikom, da li ćete kontrolisati te igrače koje ćete pustiti, kakav je koncept, kakve dovoditi igrače, sportski direktor je tu, džak je prazan, a treba dovesti igrača svaku košta. Tako. Pa ništa, mi ćemo što se tiče, znači, to će biti od tih 10 igrača, ja mislim negde 7 igrača je sa strane, koji će... U imenima nećemo još pričati. Ako ste spremni, možete da kažete. Ne, nismo spremni, zato što, kažem, nekih okvirni koncept je napravljen, ali mi ćemo za par dana, to je trener, kažem. A možete kažete ko ostaje od ovih sa strane? Za sada od igrača sa strane plan je, jer ništa još nije dogovoreno ni sa ovim koje mi, to su igrači koje mi planiramo da ostanu, sad da li će da ostanu, vi sami znate da to ne zavisi samo od nas, znači da. I ta druga strana, neki preliminarni razgovori su obavljeni i oni su iskazali dobru volju da ostanu, ali opet kažem, dok god traje prelazni rok, a prelazni rok traje do 15. februara, praktično ništa ne možeš sigurno da se kaže. Mi smo ako hoćete recite. Ne, Aca Stojković planira da ostane, mislim da on ispunio očekivanja samim tim koliko je dao golova, on je prevashodno doveden zbog tog. Sad tu postoji jedna dilema kod Aca Cvetkovića. Ja mislim da taj igrač, taj profil igrača je mnogo značajan za koncepciju igre. Samo da se oporavi. Tako je. Mnogo je značajan, on je doživao protiv Sinđelića ovdje jednu neugodnu povredu. Mi još uvijek nismo načisto, on se oporavio, da kažem, 90%, međutim brine me tih 10%, već dva mjeseca traje na neki način. Mi ćemo tu morati da odagnamo svaku sumnju, da se potrudimo da on uradi jedan kvalitetan lekarski pregled, da bi tačno znali gdje se nalazimo. Ja se nadam da će biti sve u redu, jer kažem, imam osjećaj bar takav sa njegovom povredom da je na neki način došlo i do određenog pada u kvalitetu naše igre, jer to je igrač koji je dosta značio za koncept igre koju forsira trener, jer je mogu da igra i po levoj i po desnoj strani i u štoperskoj liniji. I veoma dobar igrač. I dobar igrač i odlično igra i u pripremnom i u prvih tih 10 kola. Petrović Mladen kao bonus igrač koji je bio tu, on je i dalje bonus. Znači to su tri igrača na koje mi da kažem, Golman Stefanović. Golman Stefanović, da, kao četvrti. Eto, to je to otprilike što bi ostalo. Ovi ostali igrači sa strane. Kakvi imaju planove Islanđani pod navodnicama? Pa ja sad u ovom momentu ne mogu da vam kažem, jer mi nismo obavili ni sa jednim igračem još razgovore, čekajući upravo tu transfer listu, tako da što se tiče njihovi, ja bih želeo da izbjegnem na neki način da Radnički postane čekaonica. Što znači, ako neko planira da ide u toku sezone negde, onda da mi to odmah znamo. Ne mislim samo na tri igrača koji su došli sa Islanda, jer su dosta pomogli nama, da kažem, na neki način. Nego inače mislim na sve igrače. Znači, koji planiraju, moraju svoj plan vezati za narednih 6 mjeseci, bar 6 mjeseci, da provedu u Radničkom. A koji planiraju da idu, onda to treba sad da se dogovorimo, jer je sad vreme i kad se dolazi i kad se odlazi. Tako da ne znam, verujte mi da u ovom momentu ne znam. Mi imamo određene želje, a verovatno imaju i oni.
treba da vidimo ovaj, šta planiraju ta deca, da se obavljaju s njima razgovore i tako, to što se tiče. Gospodine predsjedniče, sad za kraj najteže pitanje za vas. Ovo što smo rekli, dakle, idemo do kraja, pa gde puklo da puklo, negde će pući. Ja se nadam da će pući, štete što je Dejan Stanković digao ruke, ali još uvijek ništa nije kasno. Za ovo što želimo, uz ova 2 miliona minusa, koliko nam treba para da, koliko vam treba para da zaokružite ovu priču. Budžet se usvaja za neki dan u sredu, danas je opštinsko veće. Vlana Vasić je rekao da neće dirati sredstva za sport, za još neke stvari. Pa, kako je to vaša... je dobro, ja nisam znao, nemam tu informaciju i zato nisam zakazao još upravni odbor. Prvo mora dobijemo informaciju o sredstvima koje ćemo dobiti iz budžeta. Sedmice veće u toku, imat ćete već prve smernice za 2-3 sata. Da bi posto ga mogo da uradim finansijski plan za sljedeću godinu i da zakažem upravni odbor. Pa oko 20 miliona bi mogla da završe celu godinu. Celu godinu, bez obzira. A ako suđu veći rang, to ćemo vidjeti. Dobro, mi ovu cifru pominjamo. Oko 20 miliona radničkom treba osnovi, za sve selekcije. Ponovo, da imamo u osnovi ambicije da jurimo, da tako kažem, to prvo mesto, da imamo omlinski pogon, da imamo sve ostale kategorije. Tako da, dobro, vi ćete... Tu smo mi isto u problemu. Tu školu, za našu školu treba posebno jedan čovjek koji bi se bavio tim mladim selekcijama. Da bude direktor pionirskog mladinske škole. Da bude direktor škole. Vi ste pominjali jedno ime, ali ne znam. Ja, ovako, ja bih voleo da u tom tehničkom delu koordinator svih tih liga, svih tih selekcija, bude naš član upravnog odbora Miško Čirić. Zašto Krstić? Ne znam. Ovaj, da, sećam se, radio sam. Ovaj, Miško Čirić, jer on ima vidim ga i volje i želje. Da, on bi bio tehnički koordinator. Ali nama treba fudbalski koordinator. Imali smo razmišljanja, još nismo to. Razmišljali smo sa nešto, da. Ajde da ostavimo to za januar, pa ćemo vidjeti. A ja bih imenovao kao tehničkog koordinatora, predložiti upravnom odboru, pa ako se saglase svi, da nam Miško Ćirić obavlja taj tehnički deo, jer mora jedna spona i ja ne mogu da stignem sve, Adnan ima isto svoj posao, mi smo volonteri, moj posao je takav da kad je sezona ja ne mogu da stignem, kad nije sezona preko leta ja sam svaki dan, odnosno mi smo svaki dan tamo, svaki dan, nema trening, nema problem koji ne rešavamo, ali ima mnogo stvari koje mora i još neko da nam pomogne. Dobro, to je to, imam još 1000 pitanja, ali ću da neka ostavim neka malo odmakne. Ja samo za kraj da kažem, znači, jedan moj generalni utisak je, i to je utisak ljudi koji idu sa radničkim na gostovanja, Radnički je stvarno autoritet u ovoj ligi. Radnički je povratio, bez obzira na ovo sad sve što se dešava, to rade marginalci, to rade ljudi sitne duše koji neće dugo biti ovde, pa mora i tim nekim da dođe kraj što. Ali verujte da Radnički izaziva poštovanje gde god se pojavi i samim tim imenom svojim, brendom, samim tim na šta liči ekipa kad se pojavi, od tog autobusa kojim dođe, od opreme u kojoj igra, od stručnog štaba, igrača, ponašanja i tako da mislim da i to je jedan značajan segment normalno, pored takmičarskog, ali stvarno što mi ličimo na klub i ovo što je predsjednik rekao, mi smo jedini u ovom delu Srbije koji imamo sve selekcije, koje sve se selekcije takmiče, mi nemamo dugova prema savezu, nemamo dugova prema sudijskim organizacijama, nemamo poreskih dugova prema državi, samim tim što je malo prerečeno da se strogo pazi na sve to. Tako da smatram da pored tog nekog suvog rezultatskog uspeha, mnogo je značajno i ovo. Verujte da je Radnički bio poljuljan, vi to znate isto dobro. Mislim da i to je jedan segment koji smo mi uspjeli, ne mi kao mi sad, Dragan i ja, ili, nego svi zajedno, uključujući od onog ekonoma tamo pa nadalje, da stvarno trudili smo se i evo ja to samo kaže, Radnički liči na klub. I Radničkom, ozbiljan jedan klub. Radničkom, pošto rekao ste malo pre da se slušao, ja ću ići kod predsjednika RIS-a, Gorana Milanovića, koji je i on rekao da smo mi neki prijatelji iz nekog vremena tekstila i kad sam ja radio tekstil. Ja jedino molim predsjednika takmičarske komisije da u proleću dozvoli da se na terenu reši problem prvog mesta. Ako i dalje treba da
idemo i da posle utakmice igrači kažu da više psihički ne mogu da izdrže, jer oni ne znaju kako da, na primjer, halfovi. Šurda Nikolić kaže, predsjednić, ja ne mogu više da igram, ja ne znam kako da skočim. Skočim, ruke držim dole, on svira faul. Prema tome, da dozvole da se odigra ono na terenu, na tom zrelom tepihu, pa ako je protivnik bolji, a u Pirotu, sami smo svi prisutni koji gledamo i koji dolaze tamo, vide da mi uopšte ne vršimo nikakav pritisak na sudije. U Pirotu se igra regularno, čak ne 50-50. Ja mislim da sve ekipe imaju idealne uslove da igraju i da mogu sa radničkim samo na terenu da reše problem. Dragi slušalci, dragi gledalci, ako u fudbalskoj Srbiji pobeđuju, odnosno igraju značajnu ulogu fudbalski centri poput Pirota, Leskovca, Valjeva i tako dalje, a ne Dolina, Pećinci, Surdulica, Mrštane i tako dalje, onda će nam fudbal i dalje biti tu gde je, ako ovi drugi i neki mesari, dileri, ne znam ko, koji se zalude pa onda uzmu da vode klubove pa ih dovedu do neke visine pa onda se sruče dole, a od fudbala ne ostane ništa. Ako takvi pobeđuju i ako takvi bez kucanja ulaze u kancelarije onih koji odlučuju o sudbinama timova, onda sve ovo što su ova dva čoveka rekli i Jaco Kuzmanović bit će veoma teško ostvariti. Ako se fudbal bude igrao radi fudbala i gledalaca, onda evo, verujte mi, koji je danas datum, 11 časova i 10 minuta, ja sam siguran da će Radnički biti prvoligaš. Mnogo vam hvala i sa srećom. Hvala i vama.